Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je advokat Čedomir Kokanović. Današnja emisija biće poprilično neobična, biće posvećena nekim stvarima iz Advokatske komore Srbije, a Čedomir Kokanović je jedan od ljudi koji je najbolje u to upućen. U pitanju su kurve, kokain, vazelin, krađa žita sa groblja, šta već sve ne, boranija. Boranija, da. Gospodine Kokanoviću, dobar dan. Pre svega, drago mi jeste gost. Hvala vam što ste me pozvali. Pa evo da krenemo od tuče. To je ovako, bit će zanimljivo gledalcima, vjerojatno i ove ostale stvari koje imate da iznesete. Ali da krenemo od tuče. Kako je došlo do, koliko znam, prve tuče između advokata? Pa jeste. Vi ste jedan od učesnika. Jes, jes. Pa eto, to je i policiji ovako bilo zanimljivo. Imaju tamo jednu fasciklu i piše tuča advokata i tu smo ja i moj kolega Aleksandar Cvejić, sekretar Advokatske komore Srbije, a to se desilo pre jedno, sad već mesec i po dana, posle Skupštine Advokatske komore Srbije, gde je Cvejić smenjen sa svoje funkcije. Mi smo posle toga otišli u jedan kafić, ja sam bio sa jednom grupom kolega koja se protivi nacrtu zakona o parničnom postupku, to je bio razlog za smenu. On je sedeo sa tom, da tako nazovem, komorskom vrhuškom, odnosno komorskim funkcionerima i njihovim saradnicima, podguznicima, kako ih ja zovem. Kako smo se mi približili kafiću, on je istrčao iz kafića, krenuo ka meni. Delovao je malo onako čudnjikavo, ja sam mislio da će onda me zagrli, udari u rame, mislio sam da se šali. Međutim, dok sam shvatio da se on ne šali, ja sam se već našao na zemlji jer je iza mene bila jedna žardinjera, te sam se ja povlačeći sapleo nju i pao na leđa i udario glavu. To što ste pali na leđa, evo ovde su i slike kako, jest, slike da, krve, je, krve glave, što ste mene, pali na leđa, niste mogli, da, on je mene, evo i druga slika. Nešto ruka, udario glava po licu ili odgurno, uglavnom to je od mojih naočara kako me je on gurno, te naočare su se polomile i od njih je nastala ta povreda, da. Pa na što liči da se advokat bio na ulici? Pa ne liči ni na šta i to je velika sramota, ali to je znak da su tenzije došle do tačke pucanja. I jednostavno te stvari koje su problematične u advokatskoj komori su se nagomilale do te mere da je to prelilo čašu. I jednostavno mi tu imamo većinu advokata, advokatski narod, kako ih ja zovem, imamo komorsku vlast, odnosno vrhušku. Oni imaju te neke svoje privilegije zbog kojih ne zastupaju interese advokata kako treba i to stvara jedno nezadovoljstvo koje se gomila. Toga je u zadnje 4 godine bilo jako puno. Otkud vazelin na ulazu, gledajte vam pokažem, imaju čak i vazelin na ulazu u advokatsku komoru. Da. Otkud to i otkud vazelin u advokatskim pričama uopšte? Vazelin i boranija je boranija i tu ima i advokatska karta za New York zalepljena. Da, na ime putnika Viktor Gostiljac. Putnik Viktor Gostiljac, pa te sve stvari simbolizuju odnos advokatske komore prema izvršnoj vlasti. To samo simbolično vazelin ili su i bukvalno treba? Pa ja ne znam šta oni koriste na tim zatvorenim tajnim sastancima, da li oni tamo rade sa ili bez vazelina, ali svakako simbol je vrlo simboličan. I on tu nije za džabe. Jednostavno, to je taj servilan odnos, ponizan odnos prema izvršnoj vlasti, gde komora ne vodi računa o interesima svoga članstva, nego pristaje na razne stvari loše po advokate, kako bi ostvarila svoje privilegije i neke svoje kombinacije pozavršavala u sopstvenom interesu. Logično bi bilo da ako komora učestvuje u radnoj grupi za neki zakon ili neko iz komore, da se on bori za interese advokata, a ne da se ta radna grupa tajno sastaje, da niko ne zna da uopšte se zakon menja, da niko ne zna
šta se tu radi, šta se priča, kakva će rešenja da budu, od čega se krenulo, u kom pravcu se ide. I onda kad mi to na kraju saznamo, to je već kasno, svi smo ljuti, zakon se donese, a onda mi kasno saznamo da su najgore rešenja iz tog zakona ne čak ni došla od strane ministarstva, nego upravo bila predložena od strane nekoga iz komore. I to se dešava stalno. Znači, zadnje 4 godine mi imamo jedno za drugim loš zakon za lošim zakonom i jedno za drugim izdaju od strane tih naših komornika. A te 2019. godine, kada smo im ostavili taj vazelin, to je bila jedna situacija da je bukvalno 4 zakona su tokom leta izmenjena i opet je tada to na neki način prelilo čašu i jednostavno taj proces se izlio na ulice. Hoćete kažete da je vazelin dozvoljen samo vrhu advokatske komore, a ostali advokati nemaju pravo na to? Da, ostali moraju da trpe bez vazelina. Nažalost, pa ne znam, nije dobra situacija u toj komori. Tamo se advokata ima puno i oni plaćaju članarinu i tamo se skupi dosta novca. I sad kada tamo ima puno novca, tu se raznorazni okupe oko tog novca, kao muve na feces, jel? I tu su onda razni interesi, razne kombinacije, nema transparentnosti, ne zna se šta se radi, ne zna se šta se odlučuje, nema zapisnika sa tih njihovih sednica, to je sve vrlo mučno doći do bilo kakve informacije i kad se do informacije dođe, te informacije su obično loše. Koliko se para skupi u advokatskoj komori? Pa, eto, 5.500 advokata u Beogradu. Po 1.000 dinara mesečno, znači to je koliko? 5.500 miliona mesečno. Boga mi, jako lepo. A ova Boranija, šta to predstavlja? Boranija smo mi, advokati. Najveći deo advokata. Znači ima privilegovani, ima ovi koji nisu. Tačno tako. Mali broj privilegovanih i najveći broj onih koji su obespravljeni. Praktično na njih se pravila primenjuju, a na ove druge se ne primenjuju. Oni mogu da rade šta hoće. Mislim, velika je ova kanta što je ovde okačena, tako da oni su baš privilegovani. Pa treba toga puno. Treba toga puno, jer puno ima tih zakona, puno ima da se kombinuje u ministarstvu i treba puno vazelina. Mislili smo mi o svemu. Nedavno je ponovo bio protest advokata. Jeste. To je advokatski i narodni protest. Ni korak nazad. Bio je vezan za zakon o parničnom postupku. Zakon o parničnom postupku je praktično polovina svega na sudu. Sve ono što nije krivično suđenje, dakle, gde neko ide u zatvor, ona druga polovina suda je parnični postupak. I to se tiče svih. Ne tiče se samo advokata, tiče se naroda, pre svega svih građana. Taj zakon je menjan u tajnosti i decembra prošle godine komora je bila pozvana da imenuje predstavnika u radnu grupu, što je ona učinila, i imenovala je nekog dosta ovako smušenog predstavnika koji nije tu baš bio u stanju da delotvorno zastupa interese advokature. Niko nije znao da se to sve dešava, niko nije znao šta taj tamo radi. On je o nečemu obaveštavao komoru, te mailove niko nije ni čitao, niko nije ni reagovao. I na kraju smo mi dobili, šta smo dobili? Jedan katastrofalan, skandalozan zakon, gde je jednostavno običan, siromašan, mali čovek ne može da dobije svoju pravdu na sudu protiv nekoga ko je velika firma, bogat, moćnik, političar i slično. I naravno, pobunili smo se protiv toga. Nismo mi direktno bili kao advokati pogođeni tim zakonom, jer račun tog lošeg zakona plaćaju naši klijenti. Znači, tu je bila ta sudska taksa koja mora da se plati unapred
i bez koje nema uopšte suđenja, nema zaštite prava, odnosno ako ste tuženi, vi ne možete da se odbranite bez plaćanja sudske takse. Znači ja recimo, evo sad, protiv vas kao novinara, ne sviđa mi se vaše izveštavanje, ja vas tužim za nekih 100 miliona dinara. I vi ako hoćete da se branite, vi morate da platite taksu koja iznosi 97.500. Ja navedem tamo da su to neki duševni bolovi, da sam ja nešto mnogo se uzbudio zbog vašeg izveštavanja. Vi ako ne platite tih 97.500, vaša odbrana se ne priznaje. Ja dobijam presudu na 100 miliona dinara. Vi ako hoćete da se žalite, opet 97.500. Opet ako nemate, presuda postaje pravosnažna, ja s tom presudom idem kod izvršitelja i onda izvršitelj dolazi kod vas i jasno je šta se dešava. To je stvar koja je prelila čašu i mi smo rekli ni korak nazad. Znači, bukvalno kao ni u Staljingradu, Rusiji, kada je stvar došla do kraja i da je više nije imalo gde da se povlači, jer je to bio kraj rata u protivnom. Oni su izdali naređenje, ni korak nazad, nema više povlačenja, samo idemo napred po svaku cenu ka Berlinu. E tako je i ovo naše. Jer dosta je tu raznih zakona već doneto, koje smo mi prespavali i sad trpimo posledice toga. Ovaj zakon je sada ovako medijski bio zapažen i na njega smo reagovali, ali nije to samo zakon o parničnom postupku, ima tu još drugih stvari koje će štetiti i advokatima i građanima i to je ono zašto mi kažemo ni korak nazad. Ovde moramo da zaustavimo stvar, da krenemo napred i da ne damo da se i ti drugi zakoni donesu na štetu svih, a da ove koji su već doneti, da krenemo da ih menjamo na bolje. Da, znači i građani su pre svega ugroženi samim tim. Da li to onda mogu ljudi da se pozivaju koliko su zakoni baš toliko loši na to običajno pravo i slične stvari, na van sudsko neko poravnjanje sa ukoliko dođe do spora? Mislim, ako su baš toliko loši zakoni. Ono šta je osnovni problem ovde sa ovim zakonom o parničnom postupku bio što ljudima se onemogućava pristup sudu. Ko nema novca, on ne može na sud. I šta sad tu ljudima ostaje? Znači, mi kao neka civilizovana zemlja sa sudom i zakonima, zbog ovakvog zakona pretvaramo se, mi se vraćamo u neke plemenske običaje, gde ćemo stvari da rešavamo običajnim pravom i krvnom osvetom mimo suda, jer ne možemo stvari da rešimo na sudu. To je bukvalno to. U slučaju, na primjer, da me neko tuži i da mi treba za taksu, na primjer, 50.000 evra. Tuži me, na primjer, za 5 miliona, kako to već ide, i treba mi za taksu. Ja sad nemam 50.000 evra. 50.000 evra, najveća taksa je 97.500 trenutno za... 97.500 evra. Dinara. Ja, na primjer, nemam te pare, jer to automatski znači ja sam ja izgubio spor iz tog razloga što ja nemam pare. Čisto građanin. Jes. To je to. Ja imam pare, ja vas tužim, vi nemate pare da platite taksu, vi ste izgubili. Šta god sam ja napisao u tužbi, to se usvaja, ja idem kod izvršitelja, izvršitelj dolazi kod vas. To je to. Pa meni ih 500 može da tuži do sada. Da. Ja mogu da podnesem 500 tužbi protiv vas i da svaki put mora 97.500. Ako imam novca. I to je to. Znači, nema više medija, nema više aktivizma, nema više protesta na ulici, nema ničega. Nema ničega, kraj priče. Pa, postoji drugi način borbe, ali nadam se će to pre svega moći civilizovano da se reši. Pa ja mislim da mi smo tražili da se taj zakon povuče, da ne ide uopšte u dalju proceduru. U ovom trenutku deluje da smo mi sa time uspeli, samo što niko to zvanično nije rekao. Naša komora je imala tu neki drugi stav, oni su hteli da se pregovara o tom zakonu, da se on kao kroz neke pregovore poboljša, ali to je jednostavno nemoguće sa tih 130 i nešto izmenjenih članova, znači to je praktično potpuno nov zakon,
sa 137 loših izmena, jednostavno nemoguće je, nemoguće je popraviti takav zakon, to mora sve da ide u đubre. Ja mislim da smo mi sa time uspeli, jer iako je ministarstvo ušlo u pregovore sa rukovodstvom komore i dogovorilo se da će oni, ne znam, da formiraju neku novu radnu grupu u kojoj će biti više advokata, pa će interesi advokature da budu bolje predstavljeni, ja nešto ne vidim da se sa time ne dešava, oni nemaju sastanke, to je praktično gurnuto pod tepih. Ali vidjet ćemo od septembra šta će da bude, možda nas opet čeka ulica. Zanimljiva je prepiska, gledam s tim ovaj print screen, gde Vladimir Đukanović, on je sada jedan od prvih ljudi Srpske napredne stranke, između ostalog odgovara da vam nije bilo ove vlasti, ni ti, ni ovaj tvoj kum koji njom predseda, videli ne biste advokatsku komoru Srbije. Slugu režimsku, ti si našao da si javljao, sram te bilo. Otkud to da Vladimir Đukanović, moj print screenalo sa Facebooka koliko je, otkud to da Vladimir Đukanović odaje saradnike ubačene u opoziciju? Pa to je jedna vrlo zanimljiva situacija. Znači, taj Dejan Krstić je član upravnog odbora advokatske komore Srbije i... Doduše, on njemu odgovara kako je upadao u lutriju Srbije, narušavaš ugled advokature. Da, da, lepo se... A kako ste zaseli u advokatskom... Da, lepo su se tu počastili punim kofama. Da, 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 da. Pa eto, zanimljivo je, taj Dejan Krstić, on je član upravnog odbora advokatske komore Srbije i sada je on glavni pregovarač te advokatske radne grupe za pregovore oko ovog zakona o parničnom postupku, a imamo situaciju gde je njega visoki funkcioner Srpske napredne stranke naziva režimskim slugom, pri čemu se taj Dejan Krstić uporno svugde izražava kao neki veliki opozicionar koji je protiv vlasti, protiv Vučića i tako, sav je on demokratičan i sve. Međutim, sve je to prevara. Mi imamo tu jednu istoriju 2017. godine. Dešavali su se sukobi u advokaturi gde smo imali dve skupštine koje su izabrale dva rukovodstva. I govorimo o advokatskoj komori Beograda. I odatle sve kreće. Skupština koja je izabrala Tintora, Jugoslava Tintora, koji je sada predsednik advokatske komore Beograda u ostavci, imala je podršku vlasti u Srbiji, Srpske napredne stranke. Njih je tada na vezi držao Nebojša Stefanović, bivši ministar unutrašnjih poslova. I tada, kad je bio taj period nakon te dve skupštine, dok se još nije bilo jasno ko će preuzeti vlast u komori, bili su ti neki sukobi na stepeništu zgrade advokatske komore u Dečanskoj, natezanje oko ključeva, vrata, prostorija i svega. Održan je sastanak u Ministarstvu unutrašnjih poslova, gde su prisustvovali Nebojša Stefanović, Dijana Hrkalović, Jugoslav Tintor, znači ovaj sadašnji predsednik u ostavci. Tu je bio privatni Stefanovićev advokat i bio je Vladimir Tintor, fitness trener Nebojše Stefanovića, koji je nakon toga dobio određene zanimljive uloge u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ima to kad se Google pretraži, nije to sad ovde toliko bitno. Uglavnom, nakon tog sastanka Dijana Hrkalović preuzima da operativno vodi akcijom da Tintor preuzme sve resurse komore, a da država sve svoje resurse stavi na raspolaganje Tintoru. I onda, recimo, se dogovara da pošta isporučuje pisma za advokatsku komoru Beograda u kancelariju u kojoj sedi Tintor, a ne u kancelariju gde sedi ovo drugo rukovodstvo. Da telefon, kada neko pozove komoru, zvoni u kancelariji gde sedi Tintor, a ne u kancelariji gde sede i ovi drugi. Onda, recimo, internet sajt advokatske komore volševno biva
promenjen vlasnik i stavljen Tintor kao neko ko kontroliše taj sajt. A onda kao vrhunac svega, Jorgovanka Tabaković izdaje naređenje Poštanskoj štedionici kao državnoj banci, koja je bio najveći deo komorskog novca, da ona taj novac stavi na raspolaganje Tintoru, a ne ovom drugom rukovodstvu. Znači, jedni imaju zapisnik, drugi imaju zapisnik. Jedni imaju pečat, drugi imaju pečat. Jedni imaju papir da poništavaju ovima zapisnik i pečat, ovi imaju papir da poništavaju ovima zapisnik i pečat. Znači, sve je isto. I Jorgovanka Tabaković kaže da je Tintor taj koji treba da uzme novac iz Poštanske štedionice, a ne ovaj drugi kolega koji je izabran na tim drugim paralelnim izborima. Istovremeno postoji novac u privatnoj banci, u Erste banci, koja u toj istoj situaciji svih tih papira kaže: ljudi, mi ovde ne možemo da utvrdimo ko je tu ovlašćen i mi taj račun blokiramo do daljnjeg dok vi to ne rešite na sudu. E, ali državna banka pod naređenjem guvernerke Tabaković stavlja novac na raspolaganje Tintoru, Tintor tim novcem plaća obezbeđenje ove druge strane, obezbeđenje odlazi, on preuzima komoru i od tada je on predsednik. Da li se ikada pre desilo na takav način da se postaje predsednik? Da li je to uopšte bilo kad zabeleženo, da ako ima dve suprotstavljene grupe, pritom obe su podjednake? Bilo je situacija da su se... Sorry, izvinite, samo sekund. Bila je takva situacija na tribini. Grobari su isto tako bili podeljeni i onda je policija presudila koja će grupa moći da ulazi na jug, koja ne, koji će ljudi. Bilo je tih situacija, ali nije bilo u advokatskoj komori, to je bilo na navijačkoj tribini. Pa i ovde su bili ti navijači samo u formi obezbeđenja sukobljenih strana, a čak imamo i govorkanja da je upravo ovo Tintorovo obezbeđenje činila neka ekipa Velje Nevolje u poslednje vreme, dosta poznatog i medijski eksponiranog. Neverovatno. Da. Ali ovo vaše pitanje, da li je to ranije nekada bilo? Bilo je ranije situacija gde se dva rukovodstva sude i jedno uđe kako uđe, sud to poništi, oni se sklone i ovi koji su dobili na sudu uđu unutra. Mi smo i sada, kao, da kažem, drugi čin ove drame koja je rešavana sa navijačima na stepenicama, sa Jorgovankom Tabaković, sa Dijanom Hrkalović, sa poštom, sa telefonom i sličnim stvarima, znači kad je to, da kažem, fizički rešen taj deo priče, trebalo je onda to i, ajde da tako kažemo, papirološki, sudski pokriti, pa su tu bili razni sporovi. Bio je zanimljiv jedan spor, znači, to se sada tiče Advokatske komore Srbije. Ovo je bila Advokatska komora Beograda, gde je Tintor preuzeo vlast. Na osnovu te vlasti Jugoslava Tintora izabran je Viktor Gostiljac kao predsednik Advokatske komore Srbije, a Jasmina Milutinović, advokat iz Čačka, je izabrana za potpredsednika. I ti izbori se dešavaju u septembru 2017. godine uz brojne nezakonitosti. Znači, Viktor Gostiljac ne ispunjava uslove da bude predsednik. Za Viktora Gostiljca glasaju delegati kojima je sud poništio njihove mandate. Pitanje da li je tu uopšte bilo kvoruma. I jedna grupa advokata koja je iz ove grupe koja je protivna bila Tintoru pokreće sudski postupak za... Kako je onda on izabran ako glasaju ljudi koji nemaju nikakvo ovlašćenja za to? To znači može čovjek sa ulice dođe da glasa u advokatskoj komori za nekoga? Može, da. Oni su, to je praktično bilo tako. Oni su se skupili, potpisali šta su potpisali i to je sada izbor Gostiljca i Jasmine Milutinović. Ali ajde, sad ide sledeći korak, to je poništaj... Imate vi dokaze za to? Da. Sledeći korak, poništaj toga na sudu i traži se privremena mera da se njima onemogući da vrše svoje funkcije dok se taj spor ne okonča.
kad se na sudu traži privremena mera je jedna hitna stvar, vanredna stvar, koja služi da neku problematičnu stvar reši na jedan brz način. Znači, ima smisla da se o njoj odlučuje za 3 dana, za 10 dana, možda i za mesec dana, ali nema smisla da se o njoj ne odlučuje 3 ili 4 godine. To je onda besmisleno. E, u ovom slučaju se stvar sa privremenom merom i sa celim sporom razvukla toliko da je Gostiljcu istekao mandat i ovima koji su ga tužili je istekao mandat po osnovu kojih su ga tužili, te je ceo spor jednostavno postao besmislen. A kada se pogleda kako je taj spor tekao, kako su ta ročišta se odlagala, zašto se nisu držala, zašto su razmaci bili toliki, zašto se spor u jednom trenutku završi, pa se opet otvori, pa se onda zakaže za godinu dana. Znači, to je, ja sam... obični građani da očekuju ako advokati ne mogu da se izbore sa tim? Obični građani, ne znam šta da očekuju. Jednostavno, mi i dalje imamo, ajde da kažem, 90% sudstva funkcioniše na neki relativno prihvatljiv način. Spor, previše spor, ali ajde da kažemo da tu neka pravda postoji. Odete, imate problem, odete kod advokata, advokat tuži, načekaćete se, ali dobit ćete svoju pravdu. E, sada u ovih 10% slučajeva u koje spadaju i suđenja ovoga tipa, jer su vrlo, vrlo značajna. Znate, s jedne strane imate kao tuženog Gostiljca i Advokatsku komoru Srbije, pa njega zastupa Tintor, pa on zove Dijanu Hrkalović, ona zove Nebojšu Stefanovića, on zove predsednika Višeg suda i onda se ročište odloži. A onda dođe neka nova sudija koja je ovako važi za otporniju malo na te uticaje i to krene da se nešto dešava i onda se očekuje ta presuda, nikako da presuda dođe, ipak nećemo doneti presudu, nego ajde novo suđenje. Očigledno je ona tu potpala pod neki uticaj. Znači, taj predmet je bio takav da ne mogu, uz sve pritiske na sudije, ne može da se obezbedi da sudije presude kako politička volja hoće. Ali ono što može da se uradi, može da se malo rastegne. E, to je ta neka vrsta kompromisa u tom našem sudstvu. Advokatska komora poznata je od ove godine i po tome što je 3 godine ćutala o smrti advokata Vladimira Cvijana. Da. Kako vi to vidite, su tek nakon 3 godine, nakon što je sve to izašlo, evo tu mi je ova, da su oni tek tada se, da li su se ohrabrili, šta li, da daju umrlicu. Ovo je umrlica Vladimira Cvijana, prašte što smo ćutali, Jugoslav Tintor i Viktor Gostiljac. Da. Ovo je iz politike. Da, pa... Tek nakon 3 godine od... Da. Čak su ga ispisali, ja koliko sam razumeo, on je ispisan iz advokatske komore, oni nikoga nisu obavestili o tome. Jest, jest. Ta čitulja je navodno demantovana, kažu... Šta su demantovali? Advokatska komora Srbije... Znači, demantovali da je čovjek umro, šta? Ne, oni su demantovali da su mu dali čitulju. Da su mu dali čitulju, iako su možda trebali da mu daju čitulju, jer zaista jeste situacija takva kao što piše. Oni jesu ćutali. Oni jesu ćutali o smrti kolege. Situacija sa Cvijanom je kao Stambolić, kao Ćuruvija, kao Ibarska magistrala. Znači, to je nešto što će se razotkriti kada se ova vlast promeni. I što se advokatske komore tiče Jugoslava Tintora, njegove uloge u svemu ovome, ovo je potpuni skandal i potpuna katastrofa kako je to rešavano. Znači, u 2018. godini, kraj jula, početak avgusta, dolazi neki papir u advokatsku komoru od fonda PIO ili Poreske uprave, iz koga oni zaključuju da je Cvijan mrtav i da je mrtav već koliko, 6-7 meseci. Kako se to zaključuje?
Molim? Kako se to zaključuje, to mi je jasno. Valjda se nešto pominjala porodična penzija i za njegove smrti, za njegovu porodicu ili tako nešto. Komora vrši proveru i saznaje da je Cvijan mrtav od valjda 5. januara 2018. godine. Niko tu stvar nije pomenuo, ej, jesi li čuo da je Cvijan mrtav? Razgovor u sudu, ispred sudnice, u kafiću, na kafi, niko da pomene, niko, 3 godine. Znači, vrlo je Jugoslav Tintor tamo sproveo detaljnu i metodičnu operaciju da se put te informacije da je Cvijan mrtav, da se svi ti dokumenti sakriju, da se učine dostupnim samo poverljivim licima u komori i da oni to ni slučajno nikome, ni neformalnom razgovoru ne odaju, kako se to ne bi proširilo. E sad se ja pitam, da li je to rađeno tek tako, na neki politički osjećaj preživljavanja, da je bolje ne zamerati se vlasti jer ko zna šta se tu dešava sa tom pričom, ili je neko Tintora zvao i rekao mu da to uradi? Ako je Tintora neko zvao i rekao mu da to uradi, ko je to mogao da bude i kakva je onda uloga Tintora u svemu tome? Da li je Cvijan ubijen ili nesrećnim slučajem ili izvršio samoubistvo, to u ovom trenutku ne znamo. Prilično indikativno deluje da tu postoji neki faul. Kako samoubistvo? Pa ne bi ćutali 3 godine o tome da je čovjek sam, da je čovjek sam skočio. Cela situacija sa ovim prikrivanjem je vrlo indikativna da tu postoji nešto što smrdi. U najblaže rečeno. Videćemo šta se... Da li je to zataškavanje ubistva? Pa, to... Ja ne znam da li je ubistvo, ali zataškavanje definitivno jeste. Definitivno jeste. Taj papir kad je stigao u komoru, on je stajao na stolu, mogao je neko da ga vidi, neko drugi od zaposlenih, da kaže trećem, treći da kaže četvrtom, da dođe neko od advokata da vidi, da, ej, jesi čuo ovo? Ne, ništa od toga se nije desilo. Ništa od toga se nije desilo. Znači, taj papir, kad je stigao u komoru, on je otišao direktno kod Tintora u kancelariju i sve dalje je rešavano samo u najužem krugu najpoverljivijih saradnika, dok se cela stvar nije provalila 3 godine kasnije. Sve se to dešava kraj jula, početak avgusta 2018. godine, u vreme ubistva drugog advokata Ognjanovića, takođe vrlo medijski propraćeno ubistvo, gde komora štrajkuje, gde se organizuju protesti, gde se traže odgovori u vezi tog ubistva, a paralelno s tim imamo ovu situaciju koja se krije. I kako sada neko može da objasni? Oni kažu nije ništa bilo sumnjivo. Pa što si krio ako nije bilo sumnjivo? Mislim, jednostavno, da se dve stvari dešavaju u isto vreme, od toga da jedna bude, rezultuje u protestima i u štrajku advokata, a druga da se sakriva sledeće 3 godine, jasno je da tu nešto postoji što mi ne znamo, a da Jugoslav Tintor to zna, samo što neće da kaže. I, recimo, interesantna je ova stvar vezana za otkrivanje ovih dokumenata iz BIA, koja su, iako sa anonimizovanim podacima, jasno je da se odnose na razgovor službenika BIA i Jugoslava Tintora, koji je njima davao podatke iz Cvijanovog dosijeja. To je praktično, mi stalno imamo priču o tom otvaranju dosijeja DB-a i kako se to u istočnoj Evropi svugde radi, ne bili se suočili sa prošlošću i krenuli napred sa nekom čistom situacijom vezano za sva ta mračna dešavanja u tajnim službama. Ovo je praktično prvi slučaj otkrivanja nečijeg dosijeja u BIA koji se desio maltene mesec dana nakon tog kontakta.
Znači, to je stvarno jedna fascinantna stvar. Ja ne znam kako to da objasnim, da li... To je tako kad keramičar vodi bio. Otkud to da, mislim, to je zaista neverovatno saznalo da predsjednik advokatske komore cinkari bezbednostno-informativnoj agenciji. Da. Otkud to da se desilo? Jer su to neki sukobi unutar BIA ili je to slučajni propust ili druga neka struja? Ja pokušavam da nekako dokučim šta se tu desilo. Jedna mogućnost je da jednostavno niko nije vodio računa o tome da će se otkriti izvor informacija BIA. Ne mogu da verujem da, mislim, sakrivanje tajnosti izvora je valjda u obaveštenim službama nešto što dolazi kao prvo ili pri vrhu liste prioriteta. Druga stvar je jednostavno da je ta saradnja BIA i Tintora toliko niskog nivoa da se niko nije elementarno potrudio, da su ga namerno jednostavno izložili javnosti kao najnižeg cinkaroša. Zbog vašeg delovanja, pre svega u ovim advokatskim grupama gde ste vrlo aktivni na Viberu, koliko sam primetio, imate više optužnica, više prijava disciplinskih, svega i svačega. Zanima me, evo, da ova šta je zanimljiva, to je ko je prljavi Sančez. Da. Šta to predstavlja, kome se radi? Pa, prljavi Sančez je, to je stvar koja je ovako poznata stručnjacima za tu vrstu filmova za odrasle, sad da... Da možete pročitati optužnicu, ja ovo ne mogu. A evo, kaže da je Kokanović svojim porukama vređao i omalovažavao druge kolege advokate navodeći kako komora pregovara sa ministarstvom oko tarifa za BPP, to je besplatna pravna pomoć. Viktor, mi hoćemo 50% advokatske tarife. Ministarka, vadi zapisnik sa ročišta. Hoćeš to ili da ti ga malo izvučem iz bulje? Viktor, da mi izvučeš iz bulje. Tužni izraz na licu. Ministarka, ali da ti ga stavim u usta? Viktor, a da ga između obrišeš zapisnikom? Ministarka, ha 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 ha, a da ga ne obrišem zapisnikom? Viktor, okej, glups gut. Ministarka, šta ono reče za tarifu? Viktor, glups gut, glups gut. Može 20%, ne moraju troškovi. Glups gut. Iako je bio svestan da na gore opisani način čini težu povredu dužnosti advokata i povredu kodeksa profesionalne etike advokata, ali je hteo njeno izvršenje, bla, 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 bla. O kojoj se ministarki radi? Koja je bila tad? Pa, to je bila 2020. Nela Kuburović, to je... To celo dešavanje se najverovatnije odnosi na tu jednu situaciju. Malo pre smo pominjali ovo suđenje u Višem sudu vezano za legalnost izbora Viktora Gostiljca. Praktično, celim tim postupkom i njegovim razvlačenjem, on je na neki način držan pod kontrolom. Znači, njega vlast drži na kratkoj uzdi i on... Ukoliko i sam već neće radi nekih svojih šargarepa da radi šta treba da radi, onda tu postoji i štab. I bilo je to jedno ročište gde je volšebno ono otkazano. Sudija je u isto vreme sa ročištem bio kolegijum suda. Praksa u sudu je da kada sudija ima kolegijum u isto vreme sa ročištem, sudija ide na ročište, a ne na kolegijum. Međutim, na tom ročištu sudija je dobio naređenje od predsednika suda da ipak ode na kolegijum i sad po nekim informacijama, tako da je ročište odloženo, i to je verovatno taj zapisnik sa tog ročišta gde oni... njemu praktično prete tim zapisnikom i celim tim predmetom da ako ne bude dobar, to suđenje može malo i brže da traje. Mislim da se taj famozni kolegijum na kraju nije ni održao, zbog koga je ročište odloženo. Ali ta situacija je
ajde, šalu sad na stranu, kao i vazelin, ta situacija odražava taj servilan odnos rukovodstva komore koje vodi računa o sopstvenim interesima i gleda sebi da završi kombinaciju, umesto da u saradnji sa ministarstvom zastupa interese advokata kako bi zakoni koji se tiču advokature i sudstva bili bolji. Jednostavno, njih to ne zanima. Ako oni mogu da završe sebi kombinaciju, to je super. I sad mi, recimo, imamo situaciju, taj Viktor Gostiljac, kao jedan od arhitekata sa Jasminom Milutinović, tog servilnog odnosa prema vlasti, on biva izabran za člana Visokog saveta sudstva. Znači, on je u tom telu taj koji odlučuje o sudbinama sudija koje sude njegovim klijentima za krivična dela. Drugim rečima, kada klijent njega angažuje, onda je to jedna odlična stvar, jer ne sudi li taj sudija kako treba da sudi, sutra kad bude trebao da napreduje, njemu će suditi Viktor. I to je, mislim, jedna strašna stvar, to je bukvalno jedna sistemska korupcija, znači sistemski propust u zakonima koji omogućava korupciju najvišeg nivoa. I ako vi sada ste član tog tela i ujedno advokat, to je u milionima evra je vaša potencijalna zarada od klijenata koji će dolaziti kod vas, jer znaju da imate kombinaciju sa sudijom kroz najviše sudsko telo. Lepa kombinacija. Lepa, to je ovaj zanimljiviji deo za gledalce, to je kurve, kokain i sve ostalo u advokatskoj komori. Da. Vi ste tu jedan od retkih koji ima hrabrosti da ih optuži za sve te stvari. Jeste. Otkud sve to u advokatskoj komori? Ja već dugo prikupljam te podatke i dokumenta iz komore šta se tamo radi i prisutno je to, kad govorimo o advokatskoj komori Srbije, tu stalno se negde putuje. Na neke službene puteve se ide, pri čemu kad čovjek pogleda zašto se i gde putuje, tu onako ima jako malo službenog. Često se tu vode i žene na putovanje. Svoje žene? Da. Znači, Gostiljac stalno vodi ženu na službeni put i Vladimir Beljanski iz Advokatske komore Vojvodine, koji je takođe, ima neku funkciju i u Advokatskoj komori Srbije, koja mu omogućava putovanja i on vodi svoju suprugu. Niko drugi to ne radi, ali je ranije radio otac od Vladimira Beljanskog, jer je i on pre toga bio. A to je o trošku? To je o trošku komore. Inicijalno, s tim što onda kao oni nadoknade komori taj novac, uvek dokumenta o toj nadoknadi novca su nekako najmanje čitljiva u svemu što dobijete od komore. Nije baš jasno kad se to vraćanje dešava, koliki je iznos, šta je taj iznos i da li je to, da, imamo često situacije gde do vraćanja novca ne dolazi, da kažem, po nekom automatizmu, nego jednostavno tek nakon pritisaka i kritike neko biva prinuđen da novac vrati. Sad, šta pre tog vraćanja takođe biva od strane komore isplaćeno tim funkcionerima i da li oni svojim novcem plaćaju svojim to što je plaćeno za njihove žene ili opet komorskim koji prethodno dobio od komore, to je teško utvrditi u toj celokupnoj muljaži. Uglavnom, stalno se putuje, stalno su ta putovanja vrlo onako, ne vidi se tu baš smisao i suština. I kao da postoji dogovor, znači ti putuješ ovde i ti glasaš meni da ja idem tamo, posle ja glasam tebi za ovo, ja se ne bunim tebi, ti se ne buniš meni, svako je miran, svako dobije svoje i to se tako toleriše.
Znači, jednostavno ti ljudi bivaju plaćeni kroz ta besmislena putovanja koje su u suštini privatne. A dobro, znači nisu u pitanju kurve, kokain, da su o trošku komore... Ja ne znam šta oni rade kad odu na putovanje. Pa vodili svoje žene i to nije... Da, ne bi trebalo da... Nije toliko ko što sam vidio onim Viber prepiskama gde ima svega i svačega. Ali ima tu sad recimo jedna druga stvar. Organizuje se neka proslava dana advokature i onda se tu pozove iz drugih komora da dođu. Pa se njima plati. I sad, šta im se plati, ja ne znam, da li je to samo hotel, ručak, večera, ili ima i kurvi kokaina. Ali, kada vi nekome platite iz druge advokatske komore, vi time dajete avans da on vama plati kad vas pozove, ne znam, sad u Zagreb ili u Sarajevo ili u Crnu Goru, drugim rečima, proslava dana advokature, to je jedan ogroman trošak, recimo 5 miliona dinara, bačenog novca, je u stvari avans da bi komorsko rukovodstvo... 5 miliona? Da, godišnje. Za taj novac uživalo određene pogodnosti kada oni odu negde drugde, kada ih ti njihovi gosti pozovu. Jedna od stvari, to je auto... Jako zanimljivo auto od preko 100.000 evra, Mercedes LS 4000 dizel. Da. Čije je to auto? To je auto od predsednika komore Viktora Gostiljca, parkiran na komorskom parkingu, preko puta zgrade u Dečanskoj. Vrlo je zanimljiva ta stvar kada pričamo o tim privilegijama. Znači, taj Gostiljac kada je izabran za predsednika u septembru 2017. on nije imao novca da plati piće svom najužem krugu kolega posle te skupštine kad je izabran. On sada vozi auto od 100.000 evra. Za 4 godine. Za 4 godine. Znači, on je poreski paušalac, što znači da on ne može da ima godišnji promet veći od 6 miliona dinara, odnosno 50.000 evra. On, dakle, da bi kupio taj auto, njemu treba 2 godine njegovog zvaničnog legalnog prometa, pod uslovom da ne potroši ni dinar. Znači da mu je sve na računu zarada. Nema zaposlenih, nema tonera, nema struje, nema infostana, nema... ne znam, nije parkiranja tog auta negde drugde osim komore, nema ničega, nego je sve zarada. I sada ja ne znam kako to da objasnim na legalan način. A može, kaže uvek tetka iz Kanade ili tako nešto. Da, pa moguće. On recimo, kad ima čovjek lep auto, red je da se i pokaže. Mi onda imamo skupštinu advokatske komore Beograda, gde se vrši izbori i, znači, komora zakupi salu, sala centra i jedno VIP parking mesto ispred glavnog ulaza u sala centar, da lepo on kada se uparkira, isparkira, to svi vide da on ima takav auto. Sad, to je isti ovaj Viktor Gostiljac kome je blokiran račun na PER. Jeste. Pa, to je meni fascinantno, stvarno. Znači, mi sad imamo te proteste, imamo sukobe u komori, ljudi se... To je bilo 9, 177 i 23 dana blokiran. Da, da. Svaki godine blokiran račun. Pa da, svaki čas mu račun biva blokiran. I, znači, u ovoj sada poslednjoj situaciji vi imate, znači, gde se Vučić kritikuje advokaturu, Gostiljac odgovara Vučiću, pokušava se sa nekim autentičnim tumačenjima da se da taj bankarski lobi progura neke stvari povoljne za sebe zbog ovih bankarskih tužbi, on je ličnost u fokusu. Svo to vreme, znači 2 meseca, od sredine maja do sredine jula, čoveku je račun blokiran za 15.000 dinara. I on to ne može da uplati, da odblokira taj račun, da tu sramotu skloni,
sa sajta Narodne banke da mu neko ne kaže, čoveče, o čemu ti pričaš, blokiran ti račun za 15.000 dinara. Mislim, svi oni tamo u komori, odnosno najveći broj njih, obiluje takvim bizarnim detaljima. To su oduzeti PIB-ovi, to su blokirani računi, tu su poreska dugovanja, ljudi ne plaćaju porez od kako su se upisali u komoru. Nekako je zanimljivo da se uglavnom takva ekipa advokata skuplja oko komore, ne bi li tu neke svoje interese ostvarivala koje verovatno ne može normalnom advokaturom. Tu ispada u komori više krivičnih dela nego, među običnim stanovništvom. Pa sad, da li je krivična dela, to ćemo videti kad malo detaljnije, ali kad ta dokumentacija bude malo dostupnija, ali svakako je to jedna nehigijena, da mislim, red bi bio ako je neko na nekoj bitnoj javnoj funkciji da makar je platio porez i da mu nije blokiran račun i neke takve gluposti, da. Zanimljiva je ova slika krađe žita sa groblja. Ko je od advokata ukrao žito sa groblja? Na ovoj slici imamo grobare advokature, to su Jasmina Milutinović i Dragoljub Đorđević. Dragoljub Đorđević je bivši predsednik Advokatske komore Srbije pre Gostiljca. Jasmina Milutinović je potpredsednik Gostiljcu i po prestolonasledničkom sistemu bi ona sada trebala da preuzme funkciju predsednika za sledeće 4 godine. To ako se desi, advokatura u Srbiji više neće postojati. Prisutna je ta tendencija da je položaj advokata sve gori, zakoni se menjaju i advokatima ostaje sve manje poslova i njihova uloga se sužava, a sve veću ulogu imaju te neke profesije kao što su notari, kao što su izvršitelji, kao što su medijatori. Na toj slici vidimo jednu ovako veoma bogatu sahranu sa puno te hrane na tom grobu advokature. Oni ne kradu žito sa groblja, definitivno. Njih dvoje, oni tu imaju bolje i lukrativnije kombinacije. Znači, recimo, ta Jasmina Milutinović je 2014-15. Godine, kad je bio veliki protest advokata, pregovarala sa državom, to je bio protest vezano za notare. I ona je bila jedan od tih glavnih pregovarača koja je tamo neki sporazum napravila. Mi sada imamo situaciju da ona nakon svih svojih, pod navodnim znacima, zasluga za advokaturu, da njena ćerka treba da bude izabrana za notara. Znači, ona je položila ispit. Pa što nije za advokata? Ona sada jeste advokat, ali to nije više zanimljiva stvar. Nije više advokatura tako lukrativna. Sad je najbolja stvar biti notar. I ja očekujem da ona, kada zasedne, ako zasedne u septembru, na svoje predsedničko mesto i gde više nema čega da se krije, stidi, da ima bilo kakve obzire, da onda to imenovanje njene ćerke bude i ozvaničeno i definitivno i time će ona da naplati sve svoje zasluge, što za advokaturu, što za izvršnu vlast. Advokatura je nekada bila najslobodnija, jedno od najslobodnije zanimanje u Srbiji. Kažu čak za vreme komunizma da su ljudi koji nisu bili poslušnici vlasti išli u advokati. Kako je moguće to sada da se to toliko izmenilo, sada najveći poslušnici upravo advokati? Da oni najviše slušaju, da čak ćute na ubistvo kolege 3 godine, da sve to događa. Advokati su dosta glasni u tom javnom diskursu, ali nekako kad o ovim komorskim stvarima treba da se priča, tu nastupa neka tišina i tu nastupa strah.
I u današnje vreme nije država ta koja je advokatima problem i koja njihovu samostalnost dira i zadire u nju, to je upravo advokatska komora. Jednostavno, advokatska komora je u današnje vreme neka vrsta transmisije države koja tu služi da kontroliše advokate i advokati ne žele da se tome zameraju i oko ovih svih komorskih pitanja oni su vrlo čutljivi, vrlo pažljivi, kako će da se izražavaju, da se ne zamere nekome, da... Malo pre, kad smo kod ovoga groblja, pa smo pomenuli tu krađu žita, druga tu ima priča vezana za krađu žita sa groblja u advokaturi. Ima tu osoba koja gomilaju funkcije i koje sve gde u komori ima novca, tu su i oni. Imamo recimo izvesnu Gocu Laketić. Ona je ovako po količini tih prljavih kombinacija neko ko se zaista onako ističe u tom komorskom i advokatskom svetu. Znači, ona je disciplinski sudija. Znači, ona sudi etiku advokatima. Da li je neko moralno i etički nešto uradio dobro ili nije. Disciplinski sudija. Znači, ona je delegat u advokatskoj komori Srbije. U advokatskoj komori Beograda ima neki fond solidarnosti gde svi uplaćujemo novac, a onda se taj novac deli nekim basnoslovnim sumama u tajnosti po nekim čudnim kriterijumima za čudne namene pojedinim advokatima. E, tu je ona. Ona je ta koja taj novac deli. Onda, cela njena svojta, kumovi, prijatelji, zetovi, braća, svi su uhlebljeni i navaljeni na komorske funkcije, pa je nekog rođaka tamo postavila da on je predsednik disciplinskog suda, ovde da je ona sudija, pa njih dvoje sad zajedno na ime nekog trećeg rođaka drže taj neki kafić komorske vrhuške, gde vrhuška voli da obitava i komorskom karticom da plaća ceh. Čujem pare vrte između sebe. Pa da, pa je uhlebila je svoju ćerku u komoru, gde zaposlila je za 1000 evra platu, naravno bez konkursa, bez ičega, to je čisti koruptivni uticaj. Imamo mi onda neku specijalnu listu za službene odbrane koja važi samo za specijalni sud za ratne zločine. I to znači nije generalna lista, nisu na njoj svi advokati, nego moraju da ispunjavaju neke specijalne uslove vezano za iskustvo sa ratnim zločinima, s međunarodnim humanitarnim pravom. E, i tu kada dobijete službenu odbranu, tu je onako pozamašan, masan honorar, tu su ozbiljna, teška, krivična dela, sad koliko se tu radi ili ne radi nešto, tu je ona. Ja ne znam kako je njeno iskustvo sa ratnim zločinima, da li je ona tu zato što ima pravno iskustvo ili zato što je sve ove funkcije ovako zagrabila i prigrabila. Uglavnom, tu zbog svega toga, svi oni podneli su prijave protiv vas. Vi ste ih optuživali da kradu iz tanjira beskućnicima i žito sa groblja da kradu... Ja nisam video, znači nisam bio u narodnoj kuhinji da gledam krađu iz tanjira beskućnicima, nisam bio na groblju, ali ja potpuno mogu da zamislim da ovakve osobe koje ne propuštaju ni jedan dinar da nekome drugome ode osim njih, ja mogu da zamislim kako oni to rade. Apsolutno. Mislite, je to realno da bi to uradili ako bi im se ukazala prilika? Pa figurativno, mislim, jednostavno, neko ko ne propušta, ma ne propušta ni jednu priliku da negde svoje ruke i lepljive prste gurne i uzme neki dinar, zašto ne bi stanjira beskućniku i žitu sa groblja za zadušnice?
A taj kafić, čije je to vlasništvo? Kako oni tako? Oni izvlače pare tako što plaćaju tim karticama advokatske komore preko kafića koji je isto njihov. Pa ako se ja dobro razumem. Ne bih ja rekao baš da oni izvlače pare, nisu to sad neki ogromni iznosi, ali indikativna je stvar. Vi imate 2019. godina finansijski izveštaj advokatske komore Srbije i tu se pojavljuje taj kafić kao jedan od troškova. I sada, šta sam ja mislio inicijalno? Mislio sam otišlo je društvo, umjesto da plati svojim novcem, neko je imao komorsku karticu i on je provukao karticu i platio komorskim novcem privatno piće. Međutim, ajde, to nije u redu, naravno, međutim, tu je situacija mnogo gora. Imamo sad tog nekog Gorana Stanišića, to je taj zet, ili brat od zeta, te Goce Laktić, i predsednik disciplinskog suda, znači predsednik svih onih koji advokatima sude etiku. I on sad objašnjava tu situaciju. Društvo je otišlo u taj kafić, popilo se šta se popilo, kako je ko odlazio kući, on je na stolu ostavljao pare. Nakon što su svi otišli, neko je sve te pare uzeo, stavio u džep, a komorskom karticom platio ceh kafiću Komorske Vrhuške. Oni si međusobno kradu. Znači, nije samo da se krade od komore, oni ljudi međusobno kradu jedni od drugih u krugu bliskih prijatelja. I sad, ja ne znam šta advokaturu očekuje sa takvima. Vi ste jedan od kandidata za predsjednika advokatske komore, ako sam ja dobro razumeo. Pa nisam, ne znam to, tek treba da se vidi. Da. A da li može tu da se traži neko veštačenje ovih ostalih advokatske komore? Veštačenje ovih finansijskih? Pa i finansijskih. Nisam pravnik, ne razumijem kako to funkcioniše, ukoliko se sve to zna, vidi, imate dokaze, da li može da se traži neko veštačenje? Možda su ljudi bolesni, možda... Mislim, nije to smešno ako je u pitanju neki kleptoman ili nešto. Pa, jednostavno mislim da mi tamo u komori stalno imamo taj neki stav da naš prljav veš ne iznosimo u javnost, nego da rešavamo naše probleme unutar komore. Međutim, taj pristup nije dobar, jer... problemi, ako se ne iznose u javnost, oni se ne rešavaju u komori. I mi imamo tu istoriju nerešavanja problema. Dobro, ali ima druge institucije ukoliko se čovjeku nešto nije u redu? Mora, ovim stvarima mora da se zna, advokati treba da znaju. I kada advokati idu na izbore da glasaju ko će da ih zastupa sledeće 4 godine, komori Beograda, komori Srbije, Čačka, Kragujevca, Vojvodine, moraju da znaju s kim imaju posla i da sami donesu odluku da li im je to okej da takvi vode, da takve stvari rade i da kao rezultat imamo zakone kakve imamo i položaj advokature kakav imamo, ili tu treba da dođe neko drugi ko bi to sve malo radio na drugačiji način. Između ostalog, u prepiskama onim vidi si priča o krađi WC papira iz advokatske komore. To je mene podsjetilo na Šojića kad... Da, Pantić je u stvari kad je krao WC papir. Da li je moguće da se i to radi pored ovoliko para? Ja sam do sada jednom samo bio u komorskom WC-u i tada nije bilo toalet papira tamo, ali srećom nije mi ni trebalo. E sad, ja ne znam da li tad kad sam ja bio, da li se taj papir potrošio zato što se previše vrši nužda u komori ili je to neko ukrao, ali tu se taj kolega Aleksandar Cvejić, sa kojim sam ja imao fizički sukob, pominje kao neko ko ima neke veze sa tim nestancima toalet papira. I sad, zašto je to, zašto se o tome priča? Vi kada pogledate te finansijske izveštaje, taj Cvejić stalno ide na neki službeni put,
naravno, nema tu S od službenog, i stalno nekako ne vraća avanse koje dobije pre službenog puta. I onda on, znači, opravda deo, kad se vrati, donese neke račune za taksi, za restoran, za, ne znam, hotel, šta tamo ima, ne znam da li ima kurvi kokaina, valjda ne bi taj deo provlačio kroz zvanično knjigovodstvo, ako se uopšte to radi. Ostatak novca koji nije pokriven računima bi trebalo da se vrati u komoru. Međutim, to se nekako ne dešava, jer upravo je Cvejić taj ko je kao sekretar komore zadužen da vodi računa o svim tim stvarima. Naravno, Cvejić protiv Cvejića, nikada nežan je prema njemu i prema tim dugovima, i to je stalno, znate se, gomila 20.000 ovde, 30.000 ovde, 50, 70, evo tu mi sad imamo razne službene puteve, Sofija, Struga, New York, Zagreb, Beč, Ohrid, Sofija, Brisel, Hong Kong, i svaki put se tu, ovo je znači samo sa 2019. To je nekih, znači, 400 i nešto hiljada. Sad, ako on tako kraducka taj novac, kad god stigne, zašto ne bi WC papir lepo ukrao, ili toner, ili ris papira, i odneo to kući. Korisno je da se nađe. Jako su zanimljive vaše metafore i ovo gostovanje. Zanima me, imali ste i pre toga gostovanja, međutim, onda su oni zvali te medijske kuće da vas više ne zovu. Znači, ostali advokati, advokatska komora je uvek gledala da interveniše da vas više ne zovu medije. Da li se advokatska komora plaši svih ovih stvari da to ne dođe do javnosti? Iz kog razloga, ako su već zaokružili celu priču, imaju sudije, imaju advokati, imaju izvršnu vlast koja ih je postavila po vašoj priči, zbog čega se onda oni plaše? Mislim da cela ova stvar dolazi do kraja. Cela stvar je sve više i više vidljiva. Sve veći i veći broj advokata ne želi ovo da trpi. I zato mi imamo ove proteste koje smo imali zadnja dva meseca i koje ćemo u septembru, ja sam siguran, ponovo imati. Medije ovo sve zanima, ovo su bitne stvari, ovo su stvari od javnog interesa. Tiču samo neke dvojce tamo advokata koji se biju po ulici, što je njihova privatna stvar. Ovo se tiče svih advokata, ovo se tiče svih građana. Tako da, ne mogu oni da na medije utiču da mene ne zovu, ne mogu da utiču da se ova stvar cela ne pojavi u medijima, i ja se nadam da će oni u narednom periodu sve manje načina imati da utiču i na svoje pristalice, koje ih sve više napuštaju i prestaju da im veruju. Tako da, nadam se da će u nekom narednom periodu malčice bolja situacija za advokaturu doći. Ovo sad je, znači, dno dna. Dozvolimo li da Jasmina Milutinović sledeće 4 godine vodi advokatsku komoru Srbije, nas neće biti. U oktobru imamo izbore za advokatsku komoru Beograda i to je sada prilika da se advokati uzmu u pamet i urade nešto normalno za advokaturu. Advokatska komora Beograda je najveća komora u Srbiji, to je maltene 50% svih advokata. Ovo mi nije jasno šta je ovo, to je optužnica, šta je u pitanju? Ovo je dokument gde se... Koji vi dokument, to nije mi? Gde se disciplinski tužilac advokatske komore Beograda, izvesni Dejan Nikolić, obraća meni da ja se izjasnim na njegovu tvrdnju da sam ja na tamo nekoj Viber grupi objavio određeni tekst koji kaže: na skupštini AKS u subotu, ako bude uopšte kvoruma, bit će snimano glasanje za finansijski izveštaj sa troškovima putovanja, hotela, kurvi i koksa. Svaki delegat koji glasa za izveštaj bit će snimljen kako glasa, lično identifikovan i pozvan na odgovornost za takav glas.
kaznu može sam da bira. Ispis iz imenika, utiskivanje žiga na čelo. Ja sam glasao za izveštaj sa putovanjima, hotelom, kurvama i koksom, zatvoreni znaci navoda. Javno mazanje žitkim govnom ispred komore u Dečanskoj. Članak o sebi u Informeru, da ga advokat Kokanović čereči na Viberu, mazanje katranom i perijem, topli zec, karanje u bulju. Birajte, gospodo, delegati. I da se ja njemu na ovo izjasnim u roku od 8 dana. U kom smislu da se izjasnite? Ne znam. Gospodine Kokanović, vi ste između ostalog na jednom od suđenja koje ste imali, pošto imate dosta prijava od strane drugih advokata iz vrha advokatske komore, na jednom od suđenja ste oteli monitor. Pa evo, sad ću da vam objasnim. Znači, u komori postoji disciplinski sud i disciplinski tužilac. To je u suštini jedna institucija. Znači, ono kao tužilac i sudija, tužilac plus sudija je jednako dahija. I sad te dečanske dahije tamo u Dečanskoj gde je sedište komore, oni umesto da se bave advokatima koji varaju klijente, koji ne rade kako treba, koji propuste rok za žalbu, zakasne na ročište, nisu dovoljno stručni, toga naravno ima i zbog toga mi svi trpimo kao struka i bivamo proglašeni ovakvima i onakvima, iako je to samo kukolj koji mi ne čistimo iz žita. E, umesto da se ti disciplinski organi time bave, a to im je posao, oni su našli mene da po nekim prijavama ovih komornika i podguznika, da oni sada meni sude da li sam ja na Viberu rekao ovo ili ono i da li je to ovako ili onako. Znači, oni se ljudi bave marginalnim problemima, gube vreme, resurse komore, novac, sve tamo, na nebitne stvari. Ja sam u tom jednom suđenju podneo zahtev za izuzeće. Meni, znači, sude moji protivnici. Komorska vrhuška sudi meni. Logična pretpostavka svakog suđenja je da sudi neko neutralan i nepristrasan, a ne da protivnici sude svome protivniku. Znači, ako je sudija, ako igraju Zvezda i Partizan, ne može tri sudije da budu zvezdaši. Oni su onda, ne znam, 12. 13. i 14. član tima. A kako ste uzeli monitor? Jednostavno, oni nisu reagovali na moj legitiman i zakonit zahtev. Nastavili su postupak kao da mene nema. I ja sam uzeo monitor i rekao im da vidim kako će dalje da vode to suđenje. Bez monitora? Bez monitora, da. Šta sam zašto? Znači, bio je neki tamo članak u novinama da sam ja čupao kablove i to. Ne. Znači, ja sam odšrafio ona dva plava šrafa monitorskog kabla, izvukao naponski, uzeo taj monitor i da vidimo kako ćete sada voditi postupak. Onda je došla policija, šta? Jeste, došla je policija, međutim, policija tu nije imala šta da radi. Mislim, nema kršenja javnog reda i mira, ljudi sede u kancelariji, toj sudnici, niko se s nikim ne tuče, nema dranja, vike, ničega, sve je normalno potrebno. Samo nema monitor. Pa monitor je bio tu. Ali ne može policija da utvrđuje čiji je taj monitor, kako, šta, to malo su ipak kompleksnije stvari, to moramo mi da rešimo. Tu ništa, ja sam posle taj monitor vratio, kad se to sve završilo, taj predsednik tog veća, sudija, dahija praktično, je podneo ostavku, ne želeći da dalje učestvuje u tome, verovatno i on sam nije baš, da kažem, imao osjećaj potpune ispravnosti toga svega što radi, a ja jesam imao osjećaj potpune ispravnosti toga što radim i da sam potpuno u tom postupku nevin i da je taj ceo postupak jedna potpuno bezveze stvar koja uopšte ne treba u komori da se dešava. Zanima me još nešto što sam primetio, to je na primer ovaj slučaj Vladimira Đukanovića, gde je Vladimir Đukanović u jednom
u jednom trenutku napada, kao, ne znam sad u kom svojstvu, napada ovoga Jovičića, predsjednika opštine Palilula, da bi ni 20 dana, mjesec dana, koliko kasnije, krenuo da ga brani. Tog istog Jovičića. To mi nije jasno, kako to funkcioniše, kakvim se tu ljudima radi koji ono, menjaju tako stavove iz dana u dan? Pa ja sad nisam to pratio precizno u medijima, ali ako je njega Đukanović, da kažem, napao iz nekih političkih razloga, a onda mu se ovaj, ne znam nija kako, obratio kao advokatu da ga zastupa, to je već, malo je drugačiji advokatu kad mu neko pristupi kao advokatu i traži pomoć od njega. Kao advokat pomažete i onima sa kojima se lično ne slaži. Umešala prste da u strahu da slučajno Jovičić nešto ne progovori. Oni znaju koliko je on tu, da on tu može i da pogreši, znaju, svesni su i njegovih ograničenja. To mogućnost postoji, da. Moguće je da je on neka vrsta... A što vidim u svim slučajima, i Jovanjica, tu je advokat ovde, gde god je vrh SNS u nešto upetljan, tu je on advokat. To jeste jedan od mogućih načina da se neke interese obezbede, da neko ne kaže nešto što ne treba. Ne bih da tvrdim, ali moguće je. Kako će se ovo na kraju završiti sa advokatskom komorom? Pa, ili ćemo promeniti ovu bagru, ne znam kako drugčije to sve da nazovem, ili nas više neće biti i to je to. To će ugasiti bukvalno kao branša? Pa, ne znam, možda će se neka državna, neko deljenje u pravobranilaštvu, gde će da zaposle neke advokate koji... koje rade za državu, a ne za klijente. Ne znam, eto, ćemo svi da postanemo pomoćnici notara, izvršitelja, medijatori. Gospodine Kukanović, hvala vam na izdvojenom vremenu. I hvala vam na ovim ekskluzivnim stvarima. Ovo, mislim da će ovo biti zanimljivo gledalcima. Ovo je po prvi put, koliko sam ja primetio, da se priča o advokatskoj komori. Mnogo ljudi nije znalo šta se sve to događa. Da. Hvala i vam. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je advokat Čedomir Kukanović. Do sledećeg viđenja, svako dobro.